Koliko dugo nije radila pijaca? Pa više od mesec dana. Je se osetilo to kod vas? Pa dobro, osetilo se, kako da se nije osetilo, osetilo se svuda, pa osetilo se i kod nas. Jesu se kupci uželeli danas? Jesu, jesu. I kako ide prodaja? Pa za početak polako, dok krenemo. Danas nam je prvi radni dan, nadamo se ovih dana da bude kako treba, da se vratimo u normalu. Dok se sve to, znači, pročuje, roba nam je stigla, sveža, sve super. Znate za obavezne mere, svega moraju da se pridržavaju kupci i prodavci. I prodavci treba da nose rukavice, treba da nose maske, sve se to poštuje, razdaljina se poštuje, evo, kolega poštuje razdaljinu i tako. I da čujemo kakve su cene, da li se nešto tu promenilo? Ništa se nije promenilo, cene su ostale i pre toga kao i sada iste, sve kako treba. Koliko je zelena salata, spanaš, paprika? Zelena salata 30, crveni luk 30, beli je 40, mladi, rotkvice 30, spanać je 100 dinara, šargarepa 60, 70, mladi krompirić imamo sad u ponudu 140 dinara, paprika 250, sveža, kupu 100 dinara, sve ostalo je isto. Ništa se nije bitno promenilo. I još da kažemo, ovo radit ćete svakog dana. Za sada nemamo trenutno nikakve informacije, znači za danas, sad sve zavisi za vikend kako je, ako odrede da se ne radi, nema da radimo, da. Ali bi do koliko trebalo, sati? Do 4 smo čuli.